Evo recimo, ženski pogled na brak, vrlo kratko, ako ima lovu, sve ću da trpim, pa makar morala, da krpim, nešto da krpim, pa. Nije loša pesma, pazi. Muški pogled na brak, nije važno da li ima sloge, treba samo da se dižu noge. Znači, to je može, muški pogled. Može i na taj Proje, način super. Da se gleda. Evo, to ja volim ovako kratke sažete. Evo jednu kafansku, samo da je nađem. Jedna divna pesma koja je jako... A penzionerska, gle, kada vidim dobru cupi iz... Cuga me srčka lupi. Evo, može kamera da slika, to je Jugoslav Vlahović radio. Kafana ne sme da trpi zbog porodice i obrnutom. Aha. To je znači klasična kafanska filozofija. Ej, daj, ajde neku kafansku. I pročitat ću ti grebatorsku pesmu. To su oni ljudi koji nemaju pare za piće. Dobro. Pa upotrebe psihologiju, psihoanalizu, telepatiju i sve druge veštine ne bili došli do istog. Dakle, grebatorska. Čestitam, brate, sve najbolje. Neka je sve zdravo i živo, znaš nešto me kinta kolje, pa prećutno plati mi pivo, plati mi pivo. Kažeš otišla, e stvarno svašta, zar da zbog kurve bude ti krivo? Živeli, izvini, prazna mi čaša, plati mi pivo, plati mi pivo. Ma, opusti se, bit će para, znaš da sam u istim govnima plivo, pitaj za recku konobara, plati mi pivo, plati mi pivo. Dobra, dobra, odlična, jeste.